Možda niko nije umeo da te želi ovako, kao ja noćas. Tvoje ruke bele kao samoća, tvoja bedra sa ukusom platna i voća, tvoj malo šuštavi glas, sa nosom dečačkim prilepljenim uz okno vagona, nejasan samom sebi, kao oproštajno pismo padavičara i čudno uznemiren toplinom kao razmažen pas. Putujem da natrpam u glavu još neslućene predele, da drveću poželim najlepšu laku noć na svetu, da se vratim kao lišće, kao vetar po travnjacima, kao zvezde i ptice, da malo nemam plan, da imitiram klavijature, liftove i okean, da zaboravim ruku na tvom struku i lice uz tvoje lice. Morao sam da izmislim da si nešto sasvim trajno. Drugčije ne bih izdržao okovan u ova usijana rebra. Uobrazio sam da sam te već viđao u lađarskim lengerima, u naočarima starih prodavaca lozova, u zarđelim očima limenih bogova na seoskom raspeću. Veče je opet nekako sumanuto sjajno i daljna pod mokrim zvezdama pune su mleka i srebra. Morao sam da izmislim da si nešto sasvim beskrajno u ovim batrgavim noćima i samoćama, što imitiraju sreću. A o meni i ne pitaj, ko sam ja? Niko, trava. Kunem ti se u sve one osvetljene prozore kojima sam zavidio na zavesama kad sam služio u mornarici. Ja sam rođendan slona i smrt mrava, ma isto i slamarici. Zaista, ti mene tako divno ne znaš. 1000 prašuma češlja kosu u mom ušećerenom oku. Sanjam te s tugom noćima, kao vojnik tuđu pornografsku sliku. U meni stanuju kapele i noćni lokali i neki podivljali konji, preživeli u nekom ogromnom polju. U meni se dave brodolomci i kopna na vidiku. Tebi ću priznati, ja, preispoljna kukavica, umeo sam da bivam zapanjujuće hrabar zbog regrutskih ogledala, zbog kojih mnogi nikada neće postati invalidi. Pisao sam stihove da bude malo snošljivije s muškim čekaonicama kožnih dispanzera. Razumeo sam kako je uškopljenim bivolima, a sa rudarima sam imao običaj da zlonamerno ćaskam o oblacima i okeanima. Bio sam sve što bridi i što se stidim, sve ono što se vidi i ne vidi u noćima, sve ono što se kazuje i ne pokazuje u danima. Ja sam taj što je molio da se izmisli takva država u kojoj vladaju kondukteri. Jedna država u kojoj svako može da putuje kud god hoće. Ja sam taj što je sklapao ruke da se izmisli jedna odlična država koja sanjarima od malih nogu daje penziju i školsku decu, masovno vakciniše protiv samoće. Sad više ništa nemam, samo ovo srce, ogromno, gadno i gladno. Ovaj rezervat divljih bubnjava i hipnotisani zoološki vrt. Pokazat ću ti nilske konje moje tuge, zebre moje neozbiljnosti i majmune pijanstva. Pokazat ću ti ovo u meni što liči na opljačkanu kockarnicu i opljačkanu smrt. Svi nekud odlaze. Eno, pogledaj ih gde odlaze, kao piktijasti zvuk zvona.
danima nekud odlaze kao miris izmirne, nečujni na prstima. U očima im malo glinenih perli i vašarskih bombona i malo iskrzane slame u ustima. Tebe zaista niko nije želeo ovako stravično kao ja noćas. Tebe sa mirisom sapuna, mastila, mirisom đačkih igranki, pokislih revera, magle i tramvajske zvonjave. U mojim žilama za tebe teče nekakva bela krv. Nešto kao čipka na tvom ramenu ili ukus tvojih sekutića u mojim dlanovima. Nešto kao poljubac između dve nečitke izgužvane stranice nekakvog na brzinu napisanog pisma. Ili nešto kao krv pod noktima između dve najšarenije ponjave. A o kiši ti nisam ni rekao. Sve mi je usne ulubila. Malo me ljubila, malo ubila. Raskoračen nad sobom, danima sam zverao u svoju zapaljenu zenicu, kao u namirisanu kadu. Pod kožom mi stanovala vretena, pod temenom mi plastovi blata zaudarali na 4 rata. Možeš misliti kako je bilo kad uopšte nisam imao brata u tom gradu, gdje su svake večeri ponovo htjeli glavu da mi ukradu. Imao sam bezbroj suludih koraka od zida do zida i natrag od zida do zida. Imao sam malo tuđeg smeha i plača, nataloženog na stvari, i onu jesen, onu najlepšu jesen na svetu, onu što miriše na kišu, kao ciganka kad žute haljine skida i među krošnjama krvari. Vidiš kako ti mene divno ne znaš. Možda ja nisam ni trava. Možda sam samo napamet naučio trčanje od porodilišta do spomenika nekoj panonskoj varoši austro-ugarskog porekla. U meni jedno nebo, obešeno za noge, visi kao da spava. A to je jedno nebo koje ne ume da spava. U meni jedno nebo visi kao zastava od vetra strašno otekla. Učini nešto da me bar tvoj grad ne sretne sa topovima samoće ispaljenim u ova usta živa. Nadrobi mi u grlo ptičija krila pomešana sa hlebom. Ne bleji vetar uzalud tako žalobno, ružnije nego stado zatrudnelih ovaca u zoru u dvorištu klanice. Točkovi tutnje, tutnje, a rebra su mi sve više dve okrvavljene roletne, kroz koje srce šiklja, i ruke mi poliva kao mlaz vrele nafte, usijani vod trafostanice.